Dobro sam ljudi, Serben Gamer ovdje, danas nastavljamo igru Minecraft. Kao što rekao, bit će baš puno. Auf, kako sam glup. Nema veze. Šta će nam? Treba nam krevet. Znate šta je krevet? Ozbiljna stvar. Dobro, volim i ja da se šalim. Ovako. Što me nervira to. Dobro. Tako. Sad da ga postavimo. Neću budem toliko kreativan. Ne. Ipak može. Ajmo malo da spavkamo. Dobro jutro svima ljudi. Serben Gamer, znate ga. Čekaj da imam samo da ovo. Dobro? Samo da vidim. Evo. Dobro. Kao što rekao, da mi nismo ispekli hrane. Nema puno butkica, napokon. Ajmo da idemo ovdje. Ovo stepenice stvarno napravljene, ne znam zašto, a treba će nam drva. Neću puno da komentarišem. Treba će nam ipak drvo. Sad mislite koliko cepa dijamantska sekira? Ona bi zablokirala ceo kompjuter. Dobro, to samo može na game mode da se isproba. Dobro, može i na druge, ali šta može. Ajdemo da nešto napravimo. Treba će nam, ja bih teo malo da se udesim. Znači, treba će nam vrata malo bolje. Neka posle, može posle. Malo kuća ekstra. Idemo sad, naravno, da tražimo metal. Ne znam zašto ne mogu nikada ga nađem, ali nikad. Dobro, onaj crafting table, tamo mi je pomagalo nešto, ali dobro. Idemo! Potrga za metalom, naravno. A dobro, i ugalj ako treba. Mogu se naći. Ali mislim da neće, pošto u narednim epizodama nikad se nije našao. Ali dobro. U narednim epizodama mislim da jeste. Ali jeste 100%. Wow! Really? Baš ekstra. Mnogo sam srećan čovjek, znate. Pećina, brate, pećina! Kako je to ekstra kad nađete pećinu? A nemam mi nešto. Ajde kad se potroši to. I daj, brate. Opa! Dobre. Hop. Dobre. Beži, bre. Tako. Nemoj, molim te. Što tamo? Diamonds! Ne, ono je iron. Čekaj. Jeste, iron. Već. Toliko sam se presekao da ne mogu da... Dobro. Pazi. Dobro. Moramo se nekako popeti tamo. I to! Ugalj. Pošto nam je uvek trebalo i usta. Yeah. Okay, man. Lapis. Yeah. Kad se toliko usrećim, uvek govorim yeah. Ali dobro. Dobro, mislim sam da lava ide na mene, pa da... Teo sam da... precrknem. Opa! Ajde, ćao lavo, vidimo se sutra. Šalim se. Au bre! Kramp nam je pri kraju. Ne. Ajdemo lapis. Malo da i cepkamo. Ima ga još? Dobre, znači da imamo puno... Šta će mi? Hop. Ne vidi se baš nešto lijepo. Hop. 4. Evo ovako. Da, treba nam lapis. Valjda ćemo napraviti što za čaranje, milione toga.
Sad nije baš zabavno. Alo. Što sad? Pukla. Pukla baklja, Aro, može ovako, nećemo da pukćemo. Dobre. Sva padu. Da ne kažem. Nećeš da padneš. Nećeš da padneš, Serbijane. Neću. Ne. A ne! Dobro što sam uključio na mirno i ovako onako bi umro. A ipak mora da se načne. Mogu sam da crknem, ljudi. Šta biste vi bez mene? Šalim se. Da, dobit da siđem. Znači, kopamo dole. Ali treba nam kao stepenice. Znači, i to ćemo napraviti. Opa, dobre. Ne znam. Ajmo polako. Jedan. Ne, kako sam se zajebao. Dobro. Jedan. Ne. No, man. Okej. Ajde, trebaš mi. Hvala mi ispali. Više mi dojadilo da kažem, šalim se. Nije mi dojadilo da kažem nego nemam zašto da kažem Dobre? Ajde mi ovako da prokopam. Valjda nećemo ništa naći, valjda ćemo naći 7 minuta. Tek 7 minuta snimam. Dobro. Nije važno koliko minuta. Samo da je dobra igra. I da dobro ispadne. Pa da me subscribe-ujte, lajkujte, šerujete. Ajoj. Dobre. Mnogo sam se zapričao. 1, 2, 3. Ko kad potraže gaza? Metalom! Našli smo metal napokon. Što sam bilo? A da. Lava će me mnogo zabrinula. Kako ću ja da popnem se i ću da prođu? Kako? Što me nervira. Ne! Ne! Moram opet. Šta se može? Opet cepamo drva. Tek 8 minuti, ništa nije zabavno. Ništa. Kako smo to uspeli? Kako smo to uopšte uradili? Ja nisam lepo pretisnuo tipku i šta sam našao. Nema vas. Dokrajčit ću se ja njih. Ja sve da ih pobijem. Sve. Takav je život, takva je sudbina. Šta se može? Moramo napravimo sve. Treba nam. Tako. 1, 2, 3. Sve će. Sve. Dosadilo je više. I došlo do kraja. Volim brzo da pravim, ali dobro kad me neće me. Već